Nakon Stare Pazove, Pančeva, Smedereva i Bele crkve, 80-ak plovila okupljenih u okviru najvećeg rečnog ekološkog karavana reka stiglo je i kanalom Dunav-Tisa-Dunav do opštine Plandište, odnosno Jermenovac. Događaj je zamišljen tako da se organizuje dobra zabava na vodi, ali i da se skrene pažnja na ekološki značaj svih vodotokova u čitavoj Srbiji. Regata stvarno protiče odlično od prvog dela do današnjeg dana. Obišli smo ukupno 6 mesta, ovo nam je 7. Sada smo trenutno stigli na teritoriju opštine, sad smo Alibunar, inače Plandište i Alibunar zajedno organizuje doček. I danas smo imali najtežu etapu u čitavoj regati od nekih 55 km plus jednu prevodnicu na kanalu, tako da smo dosta izmoreni, jedva čekamo malo da pređemo, da sednemo, da se odmorimo. Da li je vetar možda otežao uslove? Pa nije, ovdje u kanalu nije strašno. Na Dunavu smo imali juče malih problema sa vetrom, ali sve u svemu prolazi se sve. Cilj je ove regate? Pa cilj je promocija turizma svih opština i gradova koje obilazimo. Naravno, regata ima ekološki karakter, naime, jedan podnaziv regate je rečni ekološki karavan, gde pokušavamo raznim seminarima da skrenemo pažnju na potencijalne probleme koje imamo vezano za ekologiju. I naravno, i dobra zabava, jeli, 100 plovila, oko 300 ljudi, tu ne može da ne bude dobra zabava. Vreme vas je poslužilo i to najbitnije, ili to? Pa vreme jeste juče, kaže, malo smo imali problema, ali ništa, preterano, brzo se to smirilo i sve u redu. Osim velikog broja znatiženih meštana, od kojih je najviše bilo onih najmlađih, učesnike regate dočekali su i predstavnici lokalne samouprave. Mislim da ćemo pokazati jedno dobro gostoprimstvo. Mislim da i ovi ljudi koji dolaze nisu baš praznog džepa, da će videti neke naše vrednosti. Možda tu leži i neki mogući potencijalni investitor, ali isto tako mogu reći da je ovo jedna divna naša atmosfera, što ne bi bilo to neki i put za neki turizam kasnije. Ovo su mala ulaganja opštine, stvarno su ovde ljudi radili onako volonterski, za dž, što bi rekli, i ja se nadam da će ipak ovo odjeknuti negde u Vojvodini, u našoj Srbiji, da ovde ima jedna opština koja željno čeka i privrednike, a isto tako pokazuje svoju vrednost time što je dosta uloženog rada, uloženo ovde volonterski, bez nekih nadoknada, i mislim da će se ovde svi ljudi iz regate dobro provesti, obezbeđen je lep provod, obezbeđen je obilazak opštine Plandišta, da vide naše dvorce, naše potencijale. Jako nam je drago, kao mesna zajednica Jermenovci, da počastimo te goste i to da ih primimo na najnormalniji i na najlepši način što je moguće. Spremili smo im sve što treba, uglavnom imaju i šator, imaju gde spavaju, obezbeđeno im je tuširanje i pivo, i klop, znači u stvarnom klop. Tako da, uglavnom smo se potrudili da to bude sve kako treba, tu nam je pomogao opština Plandište, znači ja bih se zahvalio ovom prilikom predsjedniku Selakoviću, koji nam je stvarno jako puno izašao u susret što se tiče organizovanja. Puno su pomogli i jednostavno šta nam je zafalilo, oni se to ispoštovali. Rečna regata traje do 5. augusta. Nakon opštine Plandište, rečni karavan nastavlja put Sečnja.